Ljubimci moji, sad imate novog učitelja. Za razliku od vaših starih učitelja, ja znam da je jedini način da dobijete ono što želite, da budete zaista ludo, potpuno zli. Zato budite spremni, jer je došlo vreme da budete zli. O tome sam ti pričao. Svet nije video tako zlo kao mene. Uvek bila sam vrlo zla i sasvim nepokorna. Tad po mene su došli oni zaštitnici. U medaljon me zatvorili, ključ bacili. Tad našla sam prizmu i dala joj moći. Sve sam rekla, uradila da budem na slobodi. Da pobedi je htela, al sam moćnija. Jače moje zlo, pa sam pobedila. Sad imam novu misiju da završim, da u svakom koga sretnem zlo probudim. Da nađu zlo u sebi, ja ću im pomoći. Da budu zli, sumnjičavi i opako sjajni. Budimo zloće, hajde zlo da činimo. Budi zloća, ponašaj se opasno. Budi zloća i poruka je naša, da kad si pravi zloća, ceo svet je tvoj, da njim vladaš. Osjećam da sam već lošiji. Ja se tek zagrevam. Koji je vaš plan, vaše zločanstvo? Isplanirala sam ceo jelovnik. Za predjelo ću da se osvetim svima koji su me zarobili i onoj dragocenoj maloj princezi koja mi stalno stoji na putu. Dobro bi bilo da uzmemo njen zamak i njeno kraljevstvo. I onda, kao glavno jelo, obavit ćemo naše kandže oko celog kraljevstva. Ti si gospodarica mojih snova. Ne, ja sam gospodarica tvojih noćnih mora. Zato budimo zloće, hajde zlo da činimo. Budi zločan, ponašaj se opasno. Budi zločan i poruka je naša, da kada si zločan, ceo svet je tvoj, da njime vladaš. Budi zločan, budi zločan. Zdravo svima! Pogodite ko je ban medaljona?